Danas ću da vam pokažem jedan internacionalni recept koji se zove od Južne Amerike, Sredozemlja, Filipina, escabeche. Poznati u Meksiku, poznati u Kostarici, malo drugčije, ceviche ga ja zovem, tamo, radio sam ga ja, prvo ga nisam ni uopšte voleo, jer se radi sa korijanderom, ovde nemamo korijandera, a ovo je malo izmenjena metoda, suptilnija, elegantnija, neobičajena, zato što se radi o jednoj pastrmci koja je stavljena u marinadu, escabeche inače stavite u marinadu jednu i ostavite tako 4 do 5 dana. Pokažu vam za par dana ovde u ovu porciju kako se radi pečena pastrmka escabeche. A sad ovo da vam kažem kako to ide. Ovo je pastrmka, evo, sad ću otkopčam ovo dugmence ovde, kopčicu, evo ga. Ovo je sa pomoranđama, a ovo ovde je sa jabukama, evo ga. Ovako to izgleda, čarolija jedna, i to stoji otprilike 5 do 7 dana. Unutra se nalazi jedna pastrmka koju sam ja skinuo file, levi i desni, gornji i donji kako god hoćete, a ovo su ostaci koje sam kuvao od nje, od kostiju, evo ga. Evo ga, to ima unutra mesa, još uvijek dalje, i od toga se pravi, evo, ovo je druga, 2 komada, otprilike 300-350 grama, to je dovoljno, i od toga se pravi jedna čorba, supa, i ja sam to procedio i spojio sa ovim ovde štosovima da bi dobio pravi ukus ribe. Neko to voli, neko to ne voli. Rekao sam gastronomija, to je svemir, svet. Kad poletite, letite i sve više i više vam se otvara svet. Jednostavno vidite nove vidike. Znači, ovo je napravljeno da bi se pojačao ukus ovoga. Ko hoće, hoće, ko ne mora, neka zaboravi. Ja sam pričao. Za ovo mariniranu pastrmku, to su ovo ovde, vidite, evo ga, treba vam ovako, za jabuke, file, 2 komada. Treba vam jedna jabuka koju ste iseckali, očistili, oprali onu kožu. Kožu inače ostavite da bi mogli da sačuvate krug jedan oko jabuke, kružno se seče, možete i kocke ako hoćete, ne mora, bolje ovako. Sirće jabuke, evo ovo je sirće, ovo je divlja, evo ga, ovo je divlja jabuka, to sam ja pravio prošle godine, od ovih divljih malih jabuka. Ulje maslinovo, mirođija, i imate bejluk, so i biber. I to sve kad napravite, smešu, zavijete u file, evo ga, zavijete u file i stavite jedan file pored drugog filea. Između stavite peršun, mirođiju, bejluk i tako dalje. Ja nisam hteo ovo da vam demonstriram ovde na ovom delu stola jer je dosta prska, evo ga. Evo to ovako izgleda. Ovo je file. Evo ga. Evo. I sada to smo pravili ovako, evo. Ovo je drugi file, ovo je jedan file. Ovo vraćamo nazad da pokrije sneg tragove. Tako. I ovo je za pomoranđu. Pomoranđu isto možemo da pokažemo kako to izgleda. Evo ga. To, komadi pomoranđe, komadi kore, i to lepo ostavite 7 dana. 7. Posle 7 dana sve to istresite napolje, izbacite i uživate u ovome fileima koje možete da jedete sa tostom, crnim, raženim, belim, pirinđem, pire,
šta god hoćete, povrće, šargarepe, u sve ide dobro. Belo vino, svetlo pivo i tako dalje. E sad, da se vratimo sad na mariniranu pastranku sa pomoranđama. Istimo na mariniranu pastranku sa pomoranđama, file 2 komada, sok pomoranđe, sirće vinsko, ne ovo jabukovo, nego sirće vinsko, pomešano s ovim, ulje, mirođija, masline, sobiber i kardamom, jedno malo zrno kardamom koji je ovde, koji daje jedan dobar ukus, perfektan ukus. Kardamom je fantastičan, ali je izuzetno skup. Preko 8.000 dinara sad košta 1 kilogram. U ovo možete da ubacujete šta god hoćete. Možete prepelična jaja, možete da radite sa raznim vrstama sireva tvrdim, možete, stvarno je sve dozvoljeno. Gastronomija je sve dozvoljeno ako vam je širok horizont i, što bi ja rekao, širok dijapazon razmišljanja. Uživajte, probajte, probajte, probajte i vidimo se sljedeći put. Eventualno možda će gladni proći ko će ovo pojesti. Za 7 dana ovo otvaramo i pravimo ovo. Čuvajte se, vidimo se, doviđenja!